Здраво, люди, добрдошли. Чекайте, люди, за мене. Извините, люди, на що це десило. Зараз справимо. Зараз... А, люди, вратимо се. Зараз ćemo правимо jednu novu kućicu i jednu mnogo dobru kućicu. Imaće i podrum. Šta mislim? Zaraz pravimo podrum. Ja imam već jedan podrum. Ali odlučio sam danas da pravimo još jedan. Ulazimo u moju kuću i krećemo. Ovo je prvi podrum. Ja sam odlučio da drugi podrum bude napolju. Na jednoj terasi. A tačno ovoj terasi će da bude to. Zato što imam mnogo terasa i ne znam šta da radim sa njim. Idemo dole. Ućemo se začepimo. Jel, i sad ćemo stavimo, idemo na baku. Da. Vidite što nije bilo videa. Ne očekujte mnogo videa od mene. Zato što... Ne. Kota, kota, kota. Svi se subscribe-ite sad na moj kanal i ako gleda ovo Ognjen Videnović, znate. Moram se subscribe na moj kanal. Subscribe. Ja sam se subscribe na moj kanal, ali svi koji gledate, svi gledalci na mom kanalu. Nek se sad subscribe, svi nek kliknu zvonce da vam stiže obaveštenje kad ja izbacim video. Inače, sad će da ovo ide na edit, mislim što da ne. Ovo ćemo da začepimo posle ove pukotine koje su bez veze koje sam pogrešio. Kad ovo ja iskopam, ja ću da izačepimo od video da iskopamo ovo sve. Ljudi, znači, pravimo podrum, evo ga, dobro smo stigli. Evo ljudi, iskopao sam malo, opet sam nije mnogo nešto, opet sam stavio dva TV-a. Ovo će da svetli gole, baš dobro. Ako nemojte se buniti, ako samo pravim kuće i u Minecraftu i tako, pravit ćemo i neke, igrat ćemo i neke druge igrice. Mislim, za sad imam samo tu igricu. Bukavno... samo trend, ljudi moji. Evo ljudi. Kako dobri dekoracije. Sad ćemo da stavimo ovako. Ovdje. Četvrti. Nekako da ukrenu. Baš me briga. Ono. Evo ljudi, eto koliko kopčega.
Sad ćemo sve malo da malo knjige. Ima nekako mnogo dobro decorations. Napravit ćemo ovo za gledanje tebe ovako. Sad ćete da vidite. Evo ovo. Ovako. Kao. Dobro. Znate ljudi, kaučić mali smo napravili isto, da možda se gleda te vegevi. To je to. Bukno to to. A. Nadam se da vam se svidio ovaj video, subscribe-ite se na moj kanal, svi lajkujte ovaj video i zvonci, ćao!